Co imaš? Da vidim. Dođi. Ej, Frankica, dođi. Dođi da vidim šta je to. Ma šta je to? To nešto nije za jesti. Ne! Bravo! Ne! Bravo! Ne! Bravo! Ne? Bravo! Franki? Ne! Bravo! Frankica, dođi. Dođi, mali pas. Ma diši mali pas. Dođi. A kako ću te ja uslikati kad mi bježiš? Kako? Sita, pokaži mu opet, nije shvatio. Ajde. Franki, dođi, maco. Dođi tu, dođi. Joj. Dođi. Bravo, mačak. Bravo, vidi. Vidi opticu. Bravo. Da. Napala te, ha? Napala te loptica. Je grozno. Odi, kukavice. Dođi. Franki. Odi. Da, dođi, mali šašavac. Odi tamo siti. Ajde, odi se igrati. Ajde. Kukavice, sinja. No. Tiho. Ispit vode.